Od početka upućujemo decu, vidjet ćete kako je, ali mislim u principu je manje interaktivno nego kako se zove, nego jučerašnji lav. Nekako i teže je ovdje napraviti interakciju jer su deca dalje. Mislim, mi se igramo dole, ali sve je puno. Znate, i onda je lakše kad ste vi bliže, kad ste bliže njima na metar, dva, tri, onda je lakše napraviti interakciju. Ali dobro, nadamo se da će da bude i ovo poučna predstava, tako lepo. Da li je predstava obogaćena muzikom? Imamo obavezno, ima muzike, ima igre, baleta, malo imamo, Tanja je balerina, nije vam rekla. Da, i kakva je reakcija dece u drugim gradovima gde ste igrali ovu predstavu? Pa da vam kažem, reakcija je uglavnom je tišina, znači uglavnom oni sami sa sobom razmišljaju o toj pokrati. Nema mnogo vike, nema mnogo kako se zove, aplauza i tako. Mislim, uglavnom je tiša je predstava nego lav. Juče smo igrali baš onako, baš smo ih terali da budu s nama i tako.